Dobrodošli na kanal Put oko sveta sa Cecom. Danas pripremam stari omiljeni recept, dobro poznat, potiče sa sela. To su paprike u kajmak sosu. Paprike sam najpre oprala, izbuškala viljuškom, zatim sam grilovala, oljuštila i pržim ih na ulju. Možete da koristite i domaću mast, bit će svakako ukusnije. Na ove paprike, kada sam ispržila, dodala sam kajmak, kao što vidite. Najbolje je dodati stari kajmak, koji se ne topi tako brzo. Uz ove paprike u kajmaku obavezno je poslužiti domaću pogaču. Ja sam napravila svoju mešavinom kukuruznog i belog brašna, malo soli i vode. Imala sam ove semenke od bundeve pa sam i to dodala. Vrlo malo kvasca. Ja volim beskvasni hleb, a vi ako želite da vam bude vazdušasta pogača, možete dodati više kvasca u njoj. Prosto ne znate da li su ukusnije ove paprike ili ova moča. Ja volim da umačem, tako da predlažem i vama. Mackajte i uživajte u svakom zalogaju. Ovo jelo je poznato svim narodima bivše Jugoslavije. Zaista su uživali u neodoljivim ukusima. Nadam se da vam se predlog za današnji ručak dopada. Ostavite mi vaše komentare kako vam se ipak dopao moj današnji letnji ručak koji se jako brzo pripremi. Ne treba nam puno vremena, a zaista je ukusan. Možemo ga poslužiti za doručak, ručak ili večeru. Ko voli meso, može sa strane neki komad meso, kremenadlica ili neka piletina, svejedno. Zaista je neodoljivog ukusa ova paprika u kajmaku. Mirisi se šire svuda oko nas. Topla preporuka, napravite i uživajte u svakom zalogaju. Srdačan pozdrav! Put oko sveta sa Cecom.